Akcija koju je inicirala Policijska uprava Vranje u kratkom roku od 3 mjeseca dala je rezultat. Zorana i Nemanja Marković dobili su novu kuću, a mnogo darodavaca priključilo se kako bi je u potpunosti opremili za stanovanje. Mi smo tradicionalno u ovim situacijama pomažemo i bit će nam drago da Nemanja i Zorana dugo godina koriste ovaj naš nameštaj koji je Simpo poklonio. Prikupili smo sredstava, znači gradski odbor i svojih ličnih sredstava. Rešili smo da to budu tehnički uređaj, zamrzivač, mašina za posuđe i veš mašina. Da eto deci nekako malo olakšamo i ulepšamo njihovo detinjstvo. Delim zadovoljstvo svih ljudi koji su učestvovali u ovom projektu i u ime mojih članova mog kluba da eto konačno danas deca mogu da se usele u kuću. Inače ovo je samo jedna od mnogobrojnih akcija u kojima su učestvovale žene iz foruma žena Socijalističke partije Srbije i nadamo se da ćemo u periodu koji je pred nama organizovati još niz ovakvih akcija pomoći našim sugrađanima kojima je pomoć neophodna. Saosećanje i briga koju su pokazali donatori vratila je osmeh licima 13-godišnjeg Nemanje i 10-godišnje Zorane i njihovih staralaca. Radost što su drugima pomogli učinila je srećnim i ljude koji su imali dobru volju i mogućnost da pomognu. Želja mi je da odrastaju, da se obrazuju, vaspitavaju pod uslovima koje smo im mi pokušali da stvorimo. Svi radnici policijske stanice Surdulica su nesebično, znači novčanim pomoćom, a i svojim ličnim radom pomogli prilikom izgradnje ove kuće. Naša donacija je bila frižider. Mislim, mi jednostavno deci ne možemo da sad zamenimo roditelje, ali jednostavno eto možemo da se osjećamo sa njihovim bolom i da im pokažemo da postoje ljudi na koji oni mogu da računaju u svakom pogledu. Mi smo danas poklonili električni šporet. Želimo sve najbolje deci, uvek ćemo da pomognemo koliko možemo. Mi smo se sa zadovoljstvom priključili akciji, humanitarnoj akciji Policijske uprave Vranje, da damo neznatni doprinos da ova deca odrastaju u istim uslovima kao i sa ostala deca. Nemanja i Zorana imaju razloga da se raduju detinjstvu i danima koji dolaze. Japanci su 1998. godine 13. novembar ustoličili kao svetski pokret dobrote sa ciljem stvaranja boljeg sveta prožetog saučešćem. Humani ljudi tvrde da je svaki dan dobar za dobrotu, a još malo nedostaje da interijer kuće u selu Prevalac dobije onu neophodnu toplinu doma.